Pozdrav svima ljudi, vi gledate novi video, a danas ja snimam sa bratom. Da si, brate? Da si? Ćao, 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 što skačeš toliko, alo? Ajde sada mi da gradimo brod. Danas ćemo da gradimo brod i idemo u potraz za blagom. Jel tako? Da, rekao si da, bravo. Dobro. Ajmo počnemo da gradimo, evo što sve ja imam ovako sve. Upa. Nije ni čudo što imam 9 ovog zlata. Koliko sam trošila na sve. Pošto sam tela kupujem i to. Vidite, imam i ovo, eto ga. Ajde, evo. Ajmo, gradimo zajednički brod. Sa bratom. Ajde sad da radimo. Dobro. Bre. Evo ga. Sad ćemo da radimo. Joj, pogrešala sam. Ne bre, tu, alo. Brate, koliki brod, upravo si, Nikola. Šta je ovo, šta piše? A nema veze, ne zanima me pritom. Joj, što grešim danas u ovoj gradnji brodova. Ajde, Nikola. Čekaj, šta je bre ovo? Joj, mili Bože. Ne me zezaš, ne. Oma, ozbiljno. Okej. Znači. Okej, stavljajte tvoje branike. Šta god. Ja ću da radim pod. Kakvi su branici? A da, Ninja i ja obično radimo ovako kao branike. Vidite, stavimo tako tu. Tu i tu. Vidite, tako na sve strane. Da bismo, to su nam kao branici. Da bi nam branilo brod. Pošto u ovoj igrici Build a Boat for Treasure, tu vam je da ako se sudarite o neku stenu, kamen, šta god, onda vam nestane, na primjer, evo ova jedna kocka ili tako nešto, a može i više, na primjer. Možete se sudarite o hobotnicu, pa onda vam ona uzme nekoliko kocki. To je problem. Ok, ajmo da gradimo ovako. Ok, ti gradiš. Evo me, ponestalo mi. -2, brate, od kad? -2. Sad nije 0. Dobro, evo, i više nemam, jel da? Pokušam opet da bude -1, jel tako? Ok, sad imam 36 ovih zarađalih. Tako Nikola i ja zovemo, a i vidite i sami jesu zarađali. Pogledajte kako je ovo zarađalo. Dobro, ajmo da radimo. Evo ga. Joj, ne, pogrešila sam, brate. Joj, Niđo, što stavljaš u moje? Čekaj, evo, ovako ću da obrišem taj jedan. Dobro. Ajde, evo. Joj, moram sada da nekako ufuram, brate. Niđo, ovdje ima rupa, gledaj. Gle, ovdje. Ovdje rupa. Dođi, tu ima rupa. A ovdje vidiš, valjda, ovdje. Ovdje ima rupa. Vidiš, tu, tako, da. Ok, ajde sad gradimo. Da. Rekao Niđa, još jedan deo poda. Da, upravo si, Nikola. Ajde sad gradimo naš brodić. Iako je čudan, vidite koliko šaren brod, brate. Pogledajte ovo, ima ovo kristalno, ima ovo drvo, ima ovo metalno, ima ovo kao kamen, brate. Pogledajte koliko je šaren brod. I plus ovo ovako ovdje se mrda, pošto smo stavili jednu kocku u jednu kocku u drugu. Nikola i ja, to se tako dešava u igri. Nikola i ja, na primjer, toliko žurimo i onda je to. Dobro. Ali dobro, imamo šaren brodić. Aha, ajde Niđu gradimo. Niđa rekao, pa to je dobro. Ajde.
Ajde, gradimo ovo. Joj, ovdje je rupica. Evo ga. Da. Ja sam popunila. Joj, ovdje mora se popuni. Joj, nemam više ovih. Nisam ni primijetila, ljudi, ja se ja da što prezagradim. Evo ga. Jel dobro, a? Valjda jest. Ovdje ima malo kao rupica, šta već. Ali dobro, to se ni ne primijeti. Dobro, završili su s podom. I ljudi, sagradili smo ceo brod. Inače, ostalo nam je još ovih. Ovo za gradnju, vidite čega još imam. Imam ovdje. Ju, šta bi? Šta bi to, Nikola? On ovim topom ispalio na mene, vrate, ono. Nikola, prestani. Dobro, vidite, ovo je sve ostalo. I da pogledate naš brod, vidite, ovo su nam rezervne stolice ako nam se neki polome. Ovo nam je top. A ovo sam ja stavila moje sedište i to da upravljamo ako bude bilo potrebno, vidite. Ako bude nestalo ono što treba. Ovdje nam je da se popremo gore. Vidite, ovdje ću ja da budem. Tako smo se dogovorili. I onda ću ovdje da sednem i vjerojatno da gledam šta već. Pa Nikola, hoćemo da stavimo brod, da plovimo, a? Ajde. Joj, pala sam, Nikola! Stani, Nikola! Koči! Koči! Ne, umirem! Umirem! Umrla sam! Oma daj, umrli smo oboje, ne, zašto? Onda ćemo izgleda morati da sve gradimo iz početka, ljudi. Joj, oma daj, zašto? Ok, ajmo da ponovo sve gradimo iz početka. I ode onaj brod bez nas, vidjeli ste. Ladno, ode bez nas. Zašto? I ljudi, sada Nikola i ja radimo novi brod. Pošto onaj je bio totalni neuspjeh. Čekaj, neću da izbrišam ovaj svoj. Neće mi. Nema veze. Uglavnom, nadamo se da će ovaj brod biti mnogo bolji. I dogovorili smo se da nećemo da stavimo ono veliko, znate, da sam se ja popela, pošto zbog toga smo bukvalno i pali. Čim smo krenuli, ja sam pala s toga. Znači, nešto nije bilo u redu, pa nećemo stavljamo to veliko. Inače, ja volim to da stavljam veliko. I Nikola i ja imamo puno toga. Mislim, nije baš puno, ali ja imam 4 toga i on isto tako ima malo više. I onda možemo, jednom smo sve to stavljali tako te, da se penjamo. Znate kakav je bio čudan brod. Dobro, završili smo sa ovim. Sada možemo krećemo ogradu. Čekaj, koliko mi je još ostalo ovih? 8. Ok, Nikola, ajde krećemo ogradu. Ajde, 1 sloj ćemo ograde, nećemo 2. Bolje je kad su 2, ali dobro. Dobro, ovo Ninja kaže da su jedra, ali meni nešto ne liče na jedra. Ali dobro, svejedno Ninja to stavlja. Stavio si gvozdena vrata, to je super. On je stavio to gvozdena vrata njegova koja imam. Joj, nastalo mi ovih. Dobro, ovo je baš čudan ovaj brod, ali dobro, šta da se radi. Dobro, Nikola je upopunio ovu rupu. Mislim, nije da je popunio rupu, nego je stavio kocku u kocku. Ali dobro, nema veze. Dobro, pa ajmo da radimo ogradu. Joj, ne. Alo, obrisala sam te, tako. Otvorio si vrata, aj zatvori ih. Tako. Ajde. Ajde, Niđo, radi bre ogradu sa mnom. Ok. Tako. Ja sam uzela te.
Čak, počet ću odavde. Dobro. Ajmo da gradimo naš novi i nadam se bolji brodić. Jo, ma daj, opet mi je stalo. Dobro, imam sad ovih 24. Ok, Neđo, mislim da ćemo uspjeti, pošto, mislim, Neđo, malo si pogrešio tu ogradu. A dobro, nema veze, izbrisat ću ja ovo, pa ajde. Tako. Dobro. Ovo je naš brodić. Sad ćemo verovatno da dodajemo još nešto. Sad ćemo da dodajemo. I ljudi, pogledajte kakav nam je brodić. Ovo su nam rezervne stolice. U slučaju da se polome ove. Stavila sam ja još jedna vrata, vidite. Opa. Opa. Eto ga. Imamo ovaj top. Možemo da ispaljujemo kada ćemo. A i on sam ispaljuje. Imamo ovo što smo stavili. Ninja stavio 1, ja sam 2. Pošto nema više. Pa evo, ostalo mi je malo još stvari. Vidite ovako. Ovdje mi je ostalo. I ovdje. Pa ljudi, ajmo da krenemo. Jesi spreman, Nikola? Dobro je da jesi. Ajde, znači ja ću da upravljam. Ja, nemoj, bre, alo. Pa upravljam, bre. Nešto neće baš da mi upravlja. Ovo neće mi upravlja, bre. Šta nije u redu stojim? Neđo, možemo kažemo zbogom, neće da upravlja. Da, nemoj da padneš, molim te, nemoj da padneš, molim te, nemoj. Znam, sešću, ali neće. Evo ga. Dobre. Či ono, dobre. Vidite ovu vatru, to je od naših baklji. Pošto je vatar pa onda duva, vidite kako je... Nikola, pogledaj kako dobro izgleda ova vatra kada ovako ide, pa pogledaj unazad. Kako dobro izgleda. Evo ja ću da odaljem da vidim ovako što se dešava. Vidite kako nam dobar brodić. Nikola je ovdje stavio prozor isto. Šta je bilo? Ninja je hteo da stavi balone, ali pak... Ok, onda sljedeći put da stavimo balone, I vidite, malo nam se polupao brod, vidite. Joj, nastaje. Vidite ove branike. Pogledajte, nastali. Joj, vidite ovo. Joj, nastaje. Ninja, šta da radimo? Aj pokušaj da upravljaš. Ajde onda topove ove. Evo, ja ću pa da nišanim negde. Ok, pa ja nišanim sada. Pošto ne možemo da... koliko je ova tama. Pa Nikola, lepo bi bilo da sam ja nišanila, znaš. Ali dobro, nadam se ovaj top će sam, jel da? Da, jeste. Jel nisi ti pokrenuo top? Nikola je pokrenuo. Ali neki put ovaj top i sam pokreće. Jel sad sam pokrenuo? Jest. Ne, nije. Ok. Sad smo kod hobotnica. Da vam pokažem kako je to kad hobotnica, evo vidite. Joj. Šta bi ovo? Pa kako ćemo sada? Joj, Nikola, pogledaj kako visim. Ne! Da, upravo si, pala sam. I umrla. Neđo, šta radiš ti tu? I brate, polete ovo. Dobro, ovaj put nam nešto nije dobro uspelo. Evo, ja ću malo da kupujem zapravo ovih častova i to. Evo, kupit ću ovaj od 15. Ajde. I tu dobijate ove materijale i to što vam treba za gradnju broda. Ja sam kupovala mnogo, čim mi je ostalo samo, ja mislim 9, ne znam. Dobila sam još jedan ovaj. Ok, da kupim još jedan ovaj od 15. Ok. Jednom sam kupila od 135 zlata kovčeg, znači koliko tu dobijate bukvalno ovih
stvari, znači ono nenormalno. Dobro, sad ću da kupim od 5 i ostaće mi samo 4. Ali dobro, šta da se radi? Ja hoću što više materijala da imam. To mi je bolje. Ok. Sada, ok. Niđo, gde si? Ja baš Niđo, gde si, a on stigo, brat. Da, stigao je, brat. Ok. Niđo, mislim da bi bilo dosta od gradnje brodova, a? Šta misliš, od dosta ovog videa? Ok. I ljudi, to bi bilo to od ovog videa. Ako vam se svidao, slobodno ga lajkujte, šerajte i subscribeujte se na moj kanal. A mi se vidimo u sljedećem videu. Nikola, zašto to gradiš? Šta radiš ti? Alo, šta radiš? I na tvoj kanal, pa hoće i na tvoj kanal. I na Nikola Johnny kanal se subscribeujte. To je od mog brata kanal. Zove se Nikola Johnny. Ajde, niđe skačemo. I to bi bilo to, ljudi. Ćao.